ljudi, kako ste ljudi, pogledajte nebo, rekao hajde malo da snimim ovaj video, pa eto, dobro sam, hvala Bogu, uživajte mi ljudi moji, pogledajte vi ovo, tako da eto, idem malo prošetati, pa ćemo se vidjeti, ljudi moji, u drugim videima, sutra, ne znam kako, šta, kada, isto, ne mogu obećati ništa. Ja ću i obaveza, naravno, ko nema obaveza, ljudi moji, dragi, ko nema obaveza, ima svako obaveze nekakve. Tako da, eto, pogledajte mi ovo. Tako da, eto, ljudi moji, pa se mi, ljudi moji, vidimo u drugim videima. Evo, rekao sam malo, ajde, da izađem da koji video izbacim, naravno, pa se vidimo, naravno, u drugim videima. Uživajte mi, ljudi. I pozdrav, nego dragi Bog čuva, majka Božja, pozdrav za sve vas.